Žar ptica i carević Ivan. Živeo u dalekom carstvu neki car. Zvao se Vislav Andronović i imao je tri sina. Najstarijeg Vladimira, srednjeg Vasilija i najmlađeg Ivana. Ispred carskih dvora prostirao se predivan vrt. Tako lep da su govorili kako nema raskošnijeg ni u jednom carstvu. U vrtu je raslo razno raskošno cveće i bujno drveće, a najlepše stablo među njima beše jedna jabuka. Nije to bilo obično drvo jabuke. Ta je voćka rađala zlatne jabuke. Ali car i carevići retko su viđali te jabuke od suvoga zlata, jer se namerila žar ptica, pa je svaku noć brala jabuke. Beše to prekrasna žar ptica. Perje joj od samoga zlata, a oči nalik na istočnjački dijamant. Svake noći doletela bi žar ptica u carev vrt, sela bi na omiljenu carevu jabuku, stresla sa nje zlatne plodove, pokupila ih i odletela. Caru Vislavu Andronoviću to se nikako nije dopadalo. Zato pozva k sebi trojicu sinova, pa im reče: Deco moje draga, koji od vas može da uhvati u vrtu žar pticu? Onome koji je bude živu uhvatio, daću još za života polovinu carstva, a posle moje smrti i drugu polovinu. Tada carevići rekoše: Milostivi gospodaru, oče naš, vaše carsko visočanstvo, sa velikom radošću potrudit ćemo se da uhvatimo žar pticu. Prve noći pođe u vrt najstariji carević Dimitrije da čuva stražu. Čim sede pod jabuku, zaspa istog momenta i ne ču kad je te noći ptica dolazila i jabuke odnela. Car ga pozva ujutru pa upita: Šta je, sine moj dragi? Jesi li video žar pticu? Carević Dimitrije ovako odgovori ocu: Ne, milostivi oče gospodaru dragi, noćas žar ptica nije dolazila. Druge noći pođe u vrt srednji brat Vasilije, da on pokuša zlatnu jabuku od žar ptice sačuvati. Sede pod onu istu jabuku da čuva stražu, pa i on, kako je seo, tako zaspao. Ne čuo Vasilije kad je žar ptica dolazila, jabuku otresala i zlatne plodove odnala. Ujutru car Vislav pozva srednjeg sina k sebi, pa ga ovako priupita: Šta je, sine moj dragi, jesi li video žar pticu? A sin mu odgovori: Ne, oče moj milostivi gospodaru dragi, noćas nije doletala. Treće noći pođe u vrt najmlađi carević Ivan da čuva stražu. Sede pod onu istu jabuku, sedi on, sedi i stražari, kad odjednom neka svetlost obasja ceo vrt, kao da je u njemu hiljadu sveća. Dolete žar ptica, sede na grane jabuke i poče tresti zlatne plodove. Prikrade se vešto carević Ivan i uhvati pticu za rep. Ali ne mogade da je zadrži, ote se žar ptica i odlete. A Ivanu Careviću ostade u ruci samo jedno zlatno pero iz njenog repa. Ujutru, čim se car Vislav probudi, ode carević k njemu i dade mu ono zlatno pero žar ptice. Obradova se car što je najmlađi sin uspeo bar jedno pero da dobavi, a to pero bilo je tako prekrasno i sjajno, da bi u mračnoj sobi namah tako zablistalo, kao da si u nju uneo mnoštvo sveća. Car Vislav stavi zlatno pero u svoje odaje i naredi da se strogo čuva. Od te noći, kad joj je carević Ivan iščupao pero, žar ptica više nije dolazila u carski vrt da trese zlatne jabuke. Prođe neko vreme, a car Vislav opet dozva k sebi trojicu sinova. Deco moja draga, dajem vam svoj blagoslov. Pođite i nađite mi žar pticu, te je živu donesite.
koji od vas trojice to uradi, dobit će odmah pola carstva, a posle moje smrti i drugu polovinu. Carević i Dimitrije i Vasilije spremiše se da pođu na put. Nisu hteli da povedu Ivana, jer im je bilo krivo što je on uspeo da žar ptici bar pero iz repa iščupa. Kad njih dvojica uz očev blagoslov odoše, Ivan počeo oca moliti da i njega pusti da ide da traži žar pticu. Car mu reče: Sine moj mili, čedo moje drago, ti si još mlad i neuk za tako dalek put. Nemoj se od mene odvajati, ja sam već star i smrt mi se približava. Ako mi gospod Bog uzme život za vreme vašeg odsustva, ko će umjesto mene carstvom upravljati? Može doći do bune i nesloge među narodom, a ko će to smiriti? Ili se našoj zemlji može približiti neprijatelj, a vojsku neće imati ko da predvodi? Ređao je otac svoje carske brige. Ali makoliko se car trudio da najmlađeg sina zadrži na dvoru, to mu nije polazilo za rukom. Te na kraju ipak pristade i pusti sina uz blagoslov da i on pođe tražiti žar pticu. Išao carević tako putem, išao, te najzad stiže na jedno široko polje. Nasred polja stoji stub, a na stubu ovako napisano: Onaj ko pođe od ovog stuba pravo, taj će biti gladan i jadan. Ko pođe na desnu stranu, taj će biti živ i zdrav, a konj će mu biti mrtav. Ako pođe na levu stranu, sam će biti ubijen, a konj će mu ostati živ i zdrav. Pročita carević ovaj natpis pa krene na desnu stranu. Mislio je: konj će mi stradati, ali ću ja preživjeti, pa ću posle sebi naći drugog konja. Išao on tako jedan dan, pa drugi i treći. Kad četvrtog dana u susret mu ide veliki, ogromni, sivi vuk, koji mu reče: Zdravo da si, junače mladi, careviću Ivane. Pročitao si šta je na stubu napisano, da će konj tvoj mrtav biti. Znaš li šta sad sledi? Sivi vuk skoči i rastrže Ivanovog konja i ode. Ivanu beše žao konja, zaplaka gorko, pa pođe dalje pešice. Išao tako carević ceo dan, umori se i htede malo da predahne, kad ga sustiže onaj isti sivi vuk, pa mu reče: Žao mi je, careviću Ivane, što si se tako hodajući umorio. Žao mi je što sam tvog dobrog konja rastrgao. Uzjaši na mene, sivog vuka, i reci kuda da te nosim i zašto. Ivan carević ispriča sivom vuku kako je krenuo svet da traži čudesnu žar pticu. Pera zlatnog i tako sjajnog da bi mogla ceo svet obasjati. Pojuri sivi vuk brže od konja i ne prođe dugo, a usred noći stiguše do jednog kamenog zida. Careviću Ivane, siđi s mene, pređi preko ovog kamenog zida. Tu iza njega nalazi se vrt, a u vrtu žar ptica. Sedi u zlatnom kavezu. Samo pazi, pticu uzmi, ali kavez ne diraj. Uzmiš li kavez, bit će zlo. Nećeš moći iz vrta izaći. Odmah će te uhvatiti. Carević dobi takvo upozorenje od vuka. Preskoči carević preko kamenog zida i nađe se u vrtu. Spazi žar pticu u zlatnom kavezu. Priđe, izvadi pticu, zatvori kavez, krene nazad, pa onda zastane. Šta će mi ptica bez kaveza? Kud ću s njom? Vrati se po kavez i samo što ga skide, odjednom nešto zagrme i zatutnja po celom vrtu. Stražari se odmah probudiše, dotrčaše u vrt, uhvatiše Ivana carevića sa žar pticom u rukama i odvedoše ga svome caru, Dolmatu. Car, kad vide da je mladić došao da mu ukrade žar pticu, silno se razgnevi pa povika: Kako te nije stid, mladi dečače, da kradeš?
Ko si ti i odakle si? Čiji si sini, kako te zovu? Ivan pognu glavu postiđen, pa car odgovori. Ja sam iz Vislavljevog carstva, najmlađi sin cara Vislava Andronovića, a zovem se Ivan. Tvoja žar ptica namerila se da nam svake noći doleće u vrt i otkida zlatne plodove sa omiljene jabuke moga oca. Otac me je poslao da je nađem i da mu je donesem. Ha, znači tako? E, careviću Ivane, pa zar se tako radi? Da si došao k meni časno i pošteno zakucao na moja vrata i ispričao u čemu je stvar, ja bih od sebe tebi iskreno žar pticu dao. A šta će biti sada ako ja po cijelom carstvu razglasim kako si ti nečasno postupio? Ali poslušaj, ako ispuniš ovo što tražim, i odeš preko 9 brda i 9 mora u 10. carstvo i doneseš mi od cara Afrona konja zlatogrivog, ja ću ti pogrešku oprostiti i uz velike počasti žar pticu pokloniti. Ako to ne izvršiš, razglasit ću po čitavom carstvu da si lopov nečastan. Carević ode tužan i zabrinut, ali obeća da će mu dovesti konja zlatogrivog, mada ni sam nije znao kako. Dođe carević svome sivom vuku, te mu ispriča sve po redu šta je bilo i kakav mu je zadatak dao car Dolmat. Zašto me ne posluša? Zašto uze zlatni kavez? Upita ga sivi vuk. Kriv sam pred tobom, odvrati mu Ivan Carević. Dobro. Hajde. Na to će vuk, kad vide koliko je Careviću krivo. Uzješ i na mene. Odneću te kuda treba. Uzjaha Carević vuku na leđa, a vuk pojuri brzo kao strela. Jurio je on tako jurio i u sred noći najzad stiže u carstvo cara Afrona. Kad stigoše do carskih konjušnica od belog kamena, sivi vuk reče Careviću. Uđi, Ivane, u konjušnicu. Svi stražari čvrsto spavaju. Uzmi konja zlatogrivog, na zidu vise zlatna uzda, ali ih ti nemoj uzeti, inače će zlo biti. Uđe Carević u konjušnicu, uze zlatogrivog konja i pođe da se vrati. Kad na zidu ugleda one uzde od zlata, pa se polakomi. Samo što ih skide sa zida, nasta u konjušnici treska i buka. Stražari se probudiše i uhvatiše Carevića u krađi. Odvedoše ga caru Afronu, a ovaj ga stade ispitivati. Ko si ti, mladiću? Iz koje si zemlje? Ko ti je otac i kako ti je ime? Ja sam presvetli care Ivan iz carstva Vislova Andronovića. Ja sam njegov najmlađi sin. Eh, ti mladi Careviću, pa zar to junak, carski sin, može da uradi? Da si časno došao k meni, ja bih ti zlatogrivog konja dao. A šta će biti sada, ako ja po cijelom carstvu razglasim da si ti, u mome carstvu, nečasno postupio? Ali evo ti druge šanse, Ivane Careviću. Ako ispuniš ovo što ti tražim i odeš preko 9 brda i 9 mora u 10. carstvo i dovedeš mi princezu Jelenu Prekrasnu, za kojom odavno moje srce i duša žude, ja ću ti grešku oprostiti i konja zlatogrivog sa zlatnim uzdama pokloniti. Ako pak to ne izvršiš, po čitavom ću carstvu razglasiti da si lopov i nečastan da si i nečasno delo u mom carstvu počinio. Ivan odmah obeća caru da će mu dovesti princezu Jelenu Prekrasnu, a kad izađe iz carskih hodaja, gorko zaplaka. Ode sivom vuku i sve mu potanko ispriča šta mu se desilo. Zašto me ne posluša? Zašto?